Dobar dan ponovo. Imam pitanje. Pitanje je povodom klime, ono što se događa u svetu, prirode i ovih katastrofa što su krenule katastrofe. Sad, pitanje je bilo da li je to namešteno ili nije namešteno ili prirodno ili nije prirodno. Gledajući ovako što ja vidim, na svoj način, normalno. To ti je deo reorganizacije. Sad, da li zemlja reaguje na našu reorganizaciju? Zemlja reaguje apsolutno na sve, to je normalno. Da li zemlja spremna za reorganizaciju? Zemlja i forsira tu reorganizaciju, uključujući našu reorganizaciju. Ajde opet, probamo mi da pogledamo malo sa strane. Čovečanstvo, 8 milijarda mrava, ne, mrav je preveliko, u odnosu na zemlju čovečanstva nema. E, jedan fakat, ne znam da li sam vam dvama govori, ja to nisam vjerovao, provjerio sam. Ako uzmemo svakog čoveka, damo 50 kvadrata njemu i onda onako razložimo kao kockice jedan pored drugog, odmah ću reći, 8 milijardi nas će zauzeti teritoriju, otprilike 70, maksimum 70% države Teksas. Nisam verovao, lično sedeo i kalkulisao. Ljudi moji, do te mere zemaljska kugla velika. Do te mere nas nema na njoj. E sada zamislite, da li onda zemlja sluša nas ili mi slušamo zemlju? Naravno da mi slušamo zemlju. A zemlja je živi organizam, čisto informativno. Radijus zemlje je 6000 km. Možete li zamisliti 6000 km od centra zemlje do površine? Ljudi maksimalno iskopali 12 km i to Rusi su uradili. Zašto ne mogu da idu dublje? Zato što se topi. Bilo koji materijal se topi. Ne može da izdrži. Atmosfera, obratite pažnju, ima i to, znači 100 km ona atmosfera koju mi znamo kao i posle toga nastaje ona stratosfera gde kiseonika skoro nema, ali svejedno ga ima, znači maksimum je 200 km je atmosfera. E sada uporedite, 6000 km, znači 12000 km diametar zemlje, 12000. I 200 km je sama atmosfera. Ako mi uzmemo u metru, znači 1 metar 20 cm je zemlja, onda atmosfera će biti 2 mm. Mislim da 2 mm. I to je to. To je toliko osjetljivo, to je toliko živo, da posle u dubini na 12 km, što znači, pazi, ako 2 mm je 200 km, zamislite 12 km koliko je to. 0,12 mm. I tamo su već temperature takve da se materija se topi. Možete li zamisliti taj živi organizam koji živi? To se nama čini da je zemlja, nego tupava zemlja stoji. To je toliko osjetljivo na sve. I to se unutra kuva, vrti se abnormalnim brzinama, mali milion energije. Na to dodajte brzinu od 300 km u sekund sa kojom se zemlja vrti, sa kojom se zemlja putuje u prostoru. Pa delovanje svih mogućih zračenja gde da nema atmosfere ovolitske, mi bismo se spržili momentalno. Momentalno. Čisto da uporedite. Na mesecu, gde nema atmosfere, temperatura danju tiže se do, koliko ja znam, 180 stepeni plus, noću do minus 150. Grubo, okvirno, ali čisto da znate kakva razlika, samo zato što nema atmosfere. I ta atmosfera, tih 2 mm, nas spašava od svega, koliko moguće. I šta mi mislimo? Da zemlja nije živi organizam, pa ona življe od nas, osjetljivije od nas. To je jedna mlada dama, znate, gde svaki virus naokolo može da je pogodi. I da li ta dama raste i evoluira? Naravno. Jako banalno. Danas se nalazila
danas, da ta mlada, sad figurativno rečeno, u prostoru se nalazila u Požarevcu, ona lagano ide prema Beogradu, razumeš? Zajedno sa sunčanim sistemom, sa drugovima. I Beograd traži svoj način ponašanja, znaš. Malo egzotike, malo dekoracije, malo laži i tako dalje. I ta zemlja mora da se adaptira ka Beogradu. Šta znači adaptacija? Pomeranje vodenih masa, pomeranje zelenih površina, reorganizacija platoa na samoj zemlji. Ma mali milion stvari, automatski. Promjena kvaliteta vazduha u nekom razumevanju. I mi smo sada ušli, u stvari zemlja ušla jednu fazu kad menja svoju garderobu. Obično, barem po nauci, ne znam da li je to tako, svake 4 ili 5 hiljada godina, ne sećam se tačno, ona generalno prelazi iz letnjeg u zimsko vreme ili menja svoj polaritet. Plus prebacuje se na minus. Sad, da li je to sada ili ne, ne znam, ali to prebacivanje plusa na minus, ono traje stotine godina, a ne u sekundi. Zato nekada Antarktik je bila zelena zona. Sad je led. Sad, topi se gornji delovi, pa se hlade ovi delovi. Znači, klimatske promene su sada za nas radikalne. A za zemlju, ona samo, malo, op, jednom, kašelj jedan bio, ništa više. Ali bit će još tih kašelja. Pa još će biti i da kihne ona, pripremite se za neke zemljotrese koje dolaze. Evo, ko što kaže, news from underground. Neki zemljotresi će biti. Ovo je početak zemaljske promene. Vrlo pogrešno bi rekao kad bi rekao zemlja se leči sada. Ne, ne, ne. Ona se ne leči. Ona se priprema za ulazak u Beograd. Menja svoju kozmetiku, menja svoju garderobu. Nije ona bolesna. Zemlja realno nikad nije bolesna. Ne može da se razboli. Znaš, COVID je samo za nas, nije za zemlju. Kada je sad, juče je u Kini je bio jedan jak flood, kako se kaže flood? Ovaj potop, jedan jak potop je krenuo u Kini, flipnuto. Dobro, u Emiratima je pala kiša, ali kog sam ja čuo posle da kiša bila veštački izazvana. A mi smo već došli do faze kad mi u pustinji možemo da izazovemo kišu. Verujem da je to urađeno već pre 50 godina, ali može se veštački izazvati kiša. Eto, sad zamislite kad mi, takvi kakvi smo nikakvi, možemo da izazovemo kod zemlje određene aktivnosti. To znači na drugim mestima te aktivnosti se smanjuju, što znači zemlja će reagovati na to, na svoj način. Ako ti padne kiša sada negde, to znači negde nešto se pomerilo ili generalno se pomera. Sad, da li mi treba da učestvujemo u toj reorganizaciji zemlje? Mi ćemo probati da bismo obezbedili svoju budućnost, da ta reorganizacija zemlje ne bude radikalna za čovečanstvo. A ona je bila radikalno. I ne samo za, ne za nas, za one rase koje su bile pre. Mi smo katastrofalno mlada rasa, a zemlja mnogo stara i bile su pre nas neke rase, znate. Ako pričamo o Srbiji, ja ne vidim sličnih aktivnosti na našim teritorijama. Ajde, generalno tako ćemo reći, ja vidim obrnuto migraciju u Srbiju. Zbog ovog. Ali migracija se povećava i migracija, to sam govorio, i ljudi i kapitala. Koliko god čudno zvuči, sada je vreme Srbije, ona se uzdiže. Ali, nažalost, neke određene zemlje će imati katastrofe. Pa, jedna zemlja, događa se negde. I te zemlje će padati i ekonomski, i socijalno, a automatski i geopolitički. A geopolitički pad ili geopolitički devijacije u određenim državama, i to jako visokim, sigurno će se odraziti na njihovim interrelacijama sa drugim državama koji momentalno će to politički videti kao slabost i mogućnost za sebe. Što to znači? To znači da u skladu sa onim prirodnim
pojavama koji se da katastrofom koji se sada događa, vi ćete vidjeti takođe i političke nove konflikte i interese i teritorije. Ljudi moji, gledajte film koji se zove Zemlja menja svoju garderobu. I ništa, pa ćemo imati diskusiju na tu temu, da li se nama sviđa ta garderoba ili ne. A za sada doviđenje.